Marijana Mladenović, Beograd. Odem li prva? Odem li prva u nebeske visine? Ne grli hladnu mermernu ploču, tvoj snažni zagrljaj, tražih za života, da me hrabri danju, da me čuva noću. Ne miluj slova u ploči isklasana, ne ljubi sliku mokru od kiše. Tople suze brisao si mi često, ne brini, plakati ne mogu više. Putevi mi ne behu posuti laticama ruža, zato na hunku ne donosi cveće, gazih samo po trnju i kamenju, ni svo cveće sveta pomoći mi neće. Ne piši mi pesme ljubavne, srne, ne šapući reči slatke i nežne. Sve izgovoreno odneće vetar i pokriće prve pahulje snežne. Ne moli Boga da me tebi vrati, ne traži da oprost dođe sa neba. Sve svoje najlepše od srca ti dadoh, a ni reč utehe ne dobih kad treba. Ne plači što me više vidjeti nećeš, ne dozvoli srcu da pati i boli. Oživi kroz sećanja, u snu i najavi ovu što te i mrtva iz groba voli. Thank you.